Dobar dan, ovo su tri tačke na N1, a moj današnji gost je jedan meni pravi superheroj, čovek koji je toliko puta u životu već pomerio granice i sad ima nameru da ih pomeri još dalje, to jest mnogo dalje. Kao aktivan sportista godinama već dva puta je optrčao celu planetu kroz kilometre gledano, istrčao je 10 maratona za 10 dana, čime je postao i vlasnik nezvaničnog svetskog rekorda u svojoj kategoriji, a sada se sprema da istrči 55 maratona za isto toliko dana. Kažem u svojoj kategoriji zato što je to paraolimpijska kategorija. Moj gost vidi samo 5% i akteri ovih neverovatnih podviga. Goran Nikolić, Gorane, dobar dan. Hvala vam što ste došli danas. Hvala i vama. I čestitke na ovim neverovatnim uspesima. Hvala, hvala na ovakvoj najavi i hvala vam što u gledanom terminu vaše popularne emisije posvećujete pažnju ovoj temi. Hvala vam. Tema je i tekako velika i vi ste neverovatan čovek i zaista volja je nešto najvažnije što čovek mora da ima. Vi ste aktivan sportista, ceo svoj život i atletikom ste se bavili, biciklizmom i nekako taj problem koji imate prevladavate. Vi živite sa njim i uopšte ga ne doživljavate tako. Kako ste uopšte došli na ideju da trčite prvo 10 maratona za 10 dana, a sad 55 za 55, što planirate za septembar? Najpre navika da se svakodnevno rekreiram sveže od toga što kao dete oštećenog vida, kada sam pohađao, da kažem, redovnu školu i kada je dolazilo vreme da se uključim u sistemski rad u nekom klubu, uvek sam ostajao pred vratima tih klubova. Izbor zanimanja u koji smo za nas sa oštećenjem vida je veoma sužen i najveći stepen samostalnosti smo ispoljavali u oblasti fizioterapije i telefonije, odnosno telekomunikacija. To je, da kažem, statičan posao, a ja ipak imam potrebu za pokretom i onda sam odlučio, ako već to moram tako, onda ću to kompenzovati u nekom svom slobodnom vremenu. I tako je to krenulo pre nekih 25 godina, od kada vodim i sportski dnevnik. Tačno je, ovo je podatak koji sam i objavio na sajtu maratonzaginisa.com. A ideju da istrčim 10 maratona za 10 dana sam dobio na taj način što, pre svega moram reći, to se dogodilo na relaciji Kragujevac-Mostar, koji su zbratimljeni gradovi čije prijateljstvo i bratstvo nisu prekinuli ni ratni sukobi. Moji duplo mlađi prijatelji i ja smo zaista na -25 pre, znači 2012. godine. U nemogućim uslovima još, da. To istrčali, ali to samo govori da su često emocije i neki viši ciljevi toliko jaki da pomeraju i fizičke granice. Da, to je jedan neverovatan napor za ljudsko telo, za telo svakog čoveka. Vi onda verovatno sad kad se pripremate trčite svaki dan jedan maraton ili tako nešto? Prosto za takav vid poduhvata i ne postoje neke posebne pripreme zato što su to poduhvati, evo ako znači sada se radi recimo o Guinnessovom rekordu, znači da ga niko do sada nije niko se time do sada nije bavio i ne postoje neke posebne pripreme i posebno iskustvo. Definitivno reč je o poduhvatu koji nosi sa sobom izvesne rizike i onda eto prosto na bazi nekog sopstvenog, ali i iskustva svojih prijatelja se pripremam, jel tako, ne nešto posebno drugačije nego što to radim svaki dan u okviru svojih redovnih aktivnosti i to je za mene više mentalna higijena i duhovna disciplina nego što je takmičarska. U kakvoj ste vi formi, to je neverovatno. Planirate to za septembar i u suštini pretpostavljam da je ideja toga ne samo da vi svoje limite pomerate, nego i da podignete vidljivost onoga čime se bavite. Vi ste izuzetno aktivni u podizanju vidljivosti sporta kod ljudi sa posebnim nekim potrebama. Upravo tako kao što ste na kraju definisali. Ja u mojoj glavi ne postoji čip koji govori da ja sada obaram rekord, znači ja ga ne obaram, ja samo želim da postavim novi. Ne želim to da uradim zbog sebe jer ja svakodnevno kada napišem u svom kalendaru da sam istrčao polumaraton, praktično sebi okačim medalju oko vrata i to volim da radim u tišini. Ali moji poduhvati imaju za cilj da motivišu i druge, ne samo sportiste sa invaliditetom, već i najširu populaciju. To je pre svega za mene promocija zdravih stilova življenja. I prosto ako čovjek razmišlja na taj način i sebi ne postavlja neke takmičarske zadatke,
već se takmiči sam sa sobom, onda je to nešto sasvim drugačije. Vi ste već jako mnogo do sada uradili za osobe sa invaliditetom, sa raznim vrstama invaliditeta. Vi ste napravili jednu akademiju, je li tako, junior se zove? Kada govorimo o akademiji, ona je to za sada samo inicijalno, ali sa izgradnjom sportskog centra Iskra, Centra za sport i rehabilitaciju osoba sa invaliditetom, koji je druga zadužbina Delta Holdinga, stvaraju se svi uslovi da to zaista bude akademija u punom kapacitetu, naročito kroz saradnju sa institucijama kao što su Fakulteti za fizičku kulturu i sa smeštenim kapacitetima koji stvaraju uslove da mladi iz Srbije, ali i okruženja, mogu da provedu više dana u kampu, da se edukuju i da treniraju. Evo, pre nekoliko dana je bilo svečano otvaranje u Kragujevcu i mnogo se pričalo o ovom poduhvatu, jer to jeste nešto jako veliko i značajno za vas, značajno i za ovo društvo. To je jedan specijalizovan objekat i jedno onako, rekla bih, zanimljivo i vrlo važno arhitektonsko zdanje, zato što prosto mora da ispunjava sve potrebe ljudi sa raznim vrstama invaliditeta. Arhitekta Predrag Milutinović je uradio ovaj objekat, je li tako? I on jeste poseban po mnogo čemu, rekli ste mi. Upravo je tako kao što ste rekli i drago nam je što svi prijatelji koji sada dolaze i obilaze Iskru, ali nepogrešivo, i svi kažu do jednog koji su ušli da se baš na sve mislilo, na svaki detalj. Pristupačan je osobama sa fizičkim invaliditetom, sa senzornim invaliditetom, slepim i slabovidim osobama i osobama oštećenog sluha, znači ima indukcionu petlju koja je retka u našoj zemlji, za koju nažalost čak ne znaju čemu služe ni oni koji se koriste slušnim aparatima. Pre svega znači jedno zdanje u kome će se dešavati edukativni procesi, ali se moram zahvaliti ovom prilikom i zadužbinaru i gospodinu Predragu Milutinoviću, koji je zaista celim svojim bićem se posvetio našoj Iskri. Ona deluje toplo, on je pomirio nepomirljive arhitekture na tom prostoru. Definitivno reč je o lokaciji koja je na samo 200 metara od svih sportskih sadržaja kompresovanih na mikroprostoru. Kada to kažem, mislim da su u blizini zatvoren bazen, sportska hala, gradski stadion, znači sve aerobne i ostale discipline kada je reč o malim sportovima su zastupljene. Tako da je prosto ovo objekat koji je ulepšao Kragujevac, ali u onom delu gde je njegovo bilo, gde je njegovo srce, a to su obodi kragujevačkih Šumarica. Da, evo gledamo kadrove neke sa otvaranja koje je stvarno bilo lepo i vi ste tu imali jednu jako veliku ulogu. Pretpostavljam da ste učinili, to jest sigurna sam da ste učinili jako mnogo za osobe sa invaliditetom i da će se to tek u budućnosti videti. A kada su u pitanju zdravlje, zdrav duh, sportske discipline, ono o čemu smo počeli da pričamo danas, koliko se ljudi sa invaliditetom uopšte bave sportom? Da li ste vi zadovoljni time, da li se oni dovoljno bave sobom ili su prosto sputani okolnostima pa u nekom trenutku odustaju? Siguran sam da se ne bave sportom. Mislim da ovo mišljenje dele i moji prijatelji koji su u ovoj oblasti. Moglo bi to da bude mnogo bolje, mnogo više, na višem nivou, ali su problem i specijalni rekviziti i oprema koju zaista želim da na neki način, ukoliko bude podrške finansijske mom poduhvatu iz tih sredstava nabavim, mi ćemo sredstva transparentno utrošiti. To je zapravo cilj mojih poduhvata o kojima ste govorili. Ukoliko bude donacija, mi bismo vrlo rado nabavili kolica za košarku u kolicima, nabavili tandem bicikli za slepe i slabovide, opremu za golbol. Definitivno kolektivni sportovi su sportovi koji su skupa zabava. Oni su skupi za, da kažem, najširu populaciju, ali zaista bi bio greh da se na ovakvom mestu gde sada imamo sve uslove ljudi ne bave sportom. I mislim da će Iskra tek u perspektivi pokazati i opravdati očekivanja nas i zadužbinara. I mislim da se u ovom momentu dogovorimo sada o ovoj temi. Nalazimo između dva vremena, znači između onog vremena pre Iskre i onom dolazećem vremenu u kome treba da pokažemo da
zaista ovo što smo uradili služi za opšte dobro, ide za zadužbina koja ostaje generacijama. Da, i Kragujevac nam je postao vrlo, vrlo značajan centar. To je vrlo važan podatak za one koji su možda prvi put sada čuli za ovo. Zaista za budućnost jako važno. A da se vratimo sad vama, ide septembar, ide taj vaš veliki poduhvat, 55 maratona za 55 dana. Gde ćete trčati? Ako samo mogu pre nego što odgovorim konkretno na ovo pitanje, da kažem da mi je inspiracija bila velika podrška i poverenje jedne velike i kod nas jedne od najuspešnijih kompanija Delta Holdinga i grada Kragujevca koji je opredelio 2 hektara najkvalitetnijeg zemljišta kako ne bismo našli u Srbiji da bude ovako blizu svim sportskim sadržajima i šumaricama koje imaju prostora za rekreaciju. Ja ću 3. septembra startovati iz Kragujevca. To je regionalni projekat, kao što je i naša Iskra regionalni projekat. I želim da promovišem Iskru. Dakle, trčat ću od Kragujevca prema Beogradu. To će biti početak. Onda je krug oko Vojvodine, istočna Srbija. I onda iz zapadne Srbije će maršruta voditi preko Bijeljine, Sarajeva, Mostara i onda Hercegovinom do Crne Gore, završava se u Budvi. Sasvim jedan logičan krug. Nešto zanimljivo za kraj. Rekli su mi, pošto vi trenirate u svom kraju, tako u Kragujevcu gde živite, gde je onako malo uzbrdo, nizbrdo, valovit teren, čula sam da je vama u suštini ravnica najveći problem. Ono što nama ne bi palo na pamet, nikada vi ne volite ravno. I kada vozite bicikli, kada trčite, to vam kao da radite na sobnom trenažeru, slaba je promjena slika, što najviše psihološki ovako utiče. To će biti jedan psihološki trening. Ali bih, ako dozvolite, da se zahvalim Rotary klubu koji će biti logistika i jednom sjajnom udruženju Biran Kragujevac, naravno ne političkom, koji mi pružaju podršku u smislu da sve ovo bude ostvarivo i održivo. Evo, ja pozivam sve kolege i sve medije da i mi pružimo maksimalnu podršku ovom jednom velikoj akciji mog gosta Gorana Nikolića 3. septembra. Dakle, počinje, pratit ćemo vas, možemo... Naravno. Nadam se da ćemo imati sve informacije u svakom trenutku. Želimo vam dobar vetar, lepo vreme. Hvala. Uzbrdo, nizbrdo i ravno. I da se sve to savlade i kad završite u Budvi da se vidimo ponovo. Može? Hvala vam puno. Hvala vam, Gorane, puno i srećno. Vraćamo se posle reklama u 3 tačke. Ovo leto ima poseban miris i ukus i mnogo muzike za svačiju dušu. To je moja Srbija. MTV vas zove na potpuno novi šabački letni festival. Darren Emerson, Dajaga, Van Gogh, Hladno pivo, Sars, Husi, Marko Nastić, Zvonko Bogdan, Ničim izazvan, VIP, Ateist Rap, Martin Ten Velden, Lea Dobričić i mnogi drugi. Osvojite tvrđavu, napunite obalu. Od 29. do 31. jula. Za više informacija posetite šabačkiletnjifestival.com. Ako nosite meka kontaktna sočiva za održavanje i svakodnevnu negu, preporučujemo Unial, italijanski rastvor za dezinfekciju, čišćenje, čuvanje i hidrataciju vaših sočiva. Unial poseduje natrijum hijaluronat, koji produžava udobnost i hidrataciju mekih kontaktnih sočiva. Unial, italijanski rastvor za konstantnu udobnost tokom nošenja kontaktnih sočiva. Pre upotrebe detaljno proučite uputstvo o indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na medicinsko sredstvo. Posavetujte se sa lekarom ili farmaceutom. Koferi sa kojima se putuje na mesta gde ljubav vlada. U svim prodavnicama obuće Metro. Ne postoje čudotvorci, niti čaroban lek, ali spas postoji. U našim je rukama. Nova knjiga Isidore Bjelice, Spas 3, Vaša laguna. Pouzdano rešenje svih oftalmoloških problema po najvišim svetskim standardima. Oči u oči sa svetom. Sveti Vid, specijalna bolnica, Dobročina 27, Beograd. Ovo leto ima poseban miris i ukus i mnogo muzike za svačiju dušu. To je moja Srbija.
protičući kroz Austriju, Hrvatsku, Mađarsku, Srbiju i Sloveniju, donji tokovi reka Drave i Mure, kao i tok Dunava, koji se na njih nadovezuje, spadaju u ekološki najznačajnije rečno područje u Evropi, čineći takozvani Evropski Amazon. Ove reke obrazuju 700 km dugačak zeleni pojas koji povezuje više od 1.000.000 hektara veoma vrednih, prirodnih i kulturnih predela u svih 5 zemalja i zbog toga će postati simbol jedinstva. Čitavo područje će uskoro biti zaštićeno. U Srbiji su ugroženi ne samo Dunave, već i sve ostale tekuće i stajaće vode. Zagađenje i ribokrađe su dostigli katastrofalne razmere. Ujedinjeni ribolovci Srbije se zato pridružuju akciji koju organizuje World Wildlife Fund jednim lepim događajem za nekoliko dana. Moji gosti su Aleksandar Vasović, novinar Reutersa inače i ribolovac, i Duška Dimović, direktorka WWF-a. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Vi se bavite prirodom, bavite se ekologijom, bavite se strašno važnim stvarima i evo novu temu koja je sad aktuelna, koja je uvek aktuelna. Da. Sa čime se sve susrećete? Nažalost, dosta lošom situacijom na temu zaštite prirode. Znači, Svetski fond za prirodu radi od 2009. na ovom projektu, ali stvarno, kao što ste najavili, u 5 zemalja. I ovo bi bio prvi na svetu UNESCO-ov rezervat u 5 zemalja. Znači, ne postoji ni jedan takav. I ono što je važno da moramo zajedno da štitimo reke. Zemlje su nam male, prekogranični uticaj su veliki i upravo jedan veliki pritisak na reke, koji nije samo sada i nije samo zagađenje i ribokrađa, nego uopšte narušavanje prirodnih retičnih tokova koje su ljudi počeli još davno, pre skoro 200 godina. I ono što je najveći problem da je većina rečnih tokova smanjena. Znači, mi smo nekad imali reke koje su meandrirale i ljudskom regulacijom skraćivanje plovnog puta i uopšte pravljenja nasipa što bliže rekama. Mi smo izgubili ta plavna područja koja su nama jako važna zbog biljaka, životinja, ali i zbog ljudi. Jer oko 80% plavnih područja uz Dunav je izgubljeno i upravo ideja naša da ovo malo što nam je ostalo, Evropski Amazon, očuvamo. Tako da je potrebno zaštititi ono što postoji, a i revitalizovati ono što je uništeno. Da, kad se nešto promeni, sve krene da se menja. Evo, ja rekoh malo pre, Aleksandar je novinar, naš kolega u Reutersu, radiš, ali ovog puta si tu kao predstavnik svojih drugih kolega, ribolovaca Srbije. I vi ste zajedno sad u ovoj jednoj akciji o kojoj ćemo pričati nešto kasnije, ali evo ja tebe sad pitam kao ribolovca, čoveka koji voli reku, živi jedan deo svog života na reci. Pretpostavljam da to dugo traje. Sa čim se sve susrećeš i šta se sve menja kroz vreme? To traje jako dugo. Kao što je Duška rekla, to traje poslednjih 200 godina. I sad nisu samo skraćeni vodotokovi, nego i ti vodotokovi koji se pune nekim manjim vodotokovima, tih malih vodotokova nema jer su kaptirani i odvedeni u te lokalne vodovode, što ja znam, izvori se kaptiraju. Dakle, više ne postoji ona mreža pritoka koja je nekad postojala. Što se tiče, ne znam, drugih stvari, ajde da ostavimo zagađenje ribokrađu sad, da, trenutno. Da, ja te pitam kao ribolovca, sa čim se ti suočavaš? Kopanje šljunka koje uništava obale, uništava staništa, podkopava obale. Neka se savesno pregledaju sva mesta u Srbiji gde je kopan šljunak, pa nek se vidi šta je plavljeno kad su bile poplave, pa doće se do prilično zanimljivih rezultata. Što se zagađenja tiče, pa mi u Srbiji otprilike na mesec dana imamo jedan veliki pomor riba. Otprilike. Tako često? Pa tako često, naravno. Hemije? Pa industrijski pogoni. Nekontrolisano ispuštanje pesticida. Dovoljno da jedan seljak opere cisternu sa pesticidom nakon što je prskao voćnjak, on će pobiti sve u donjem toku neke manje reke. Što se tiče ribokrađe, situacija je više nego alarmantna. Konzervativna procena govori o stotinama tona ribe koje se godišnje izvade nelegalno. Pritom se ta ribokrađa se ne vrši samo na onim vodotokovima koji su veliki, pa su time delom i samo obnovljivi, kao što je Dunav, kao što je Sava, to su reke koje imaju potencijal. Ribokrađa se vrši na manjim vodotokovima, uništavaju se mrestilišta, koriste se takozvani alati, odnosno pribor za ribokrađu koji je strogo zabranjen svuda, pa i kod nas. Broj ljudi koji se ribokrađom bavi je ogroman.
sporost, vlast je neuobičajeno spora u reagovanju na ribokrađu. Kao da neko nije uspeo da vidi koliko je situacija ozbiljna i koliko se taj resurs smanjuje. Jer ovde i mi i Svetski fond za prirodu govorimo o jednoj stvari koja se zove javno dobro. A javno dobro je i reka, i šuma, i rudno bogatstvo i tako dalje. Mi se sve vreme odnosimo prema tome kao da je to neiscrpno. Pa nije. Da. Evo, vi ste predstavnik jednog svetskog fonda ovde u Beogradu. Kako svet rešava te stvari? Postoji ono što je jako važno, okvirna konvencija o vodama koja će biti i kod nas uskoro primenjena. Nadamo se, zakon o vodama je dosta toga prepoznao. Jer mora integralno upravljanje vodama. Ne može se jedan problem rešavati. Znači, bitno je da imamo dovoljni kvalitet, dobar kvalitet vode i kvantitet vode. Znači, mi smo svedoci da je sve klimatske promene, sve više poplava, sve više suša, frekventnije promene, na to nismo adekvatno reagovali. I upravo ova vlažna staništa nisu samo važna za mrest ribe, nego su važna i da reke imaju gde da nam se izliju i da imamo u stvari ta prirodna retenzija za odbranu od poplava. Znači, ako pričamo o zagađenju, manje od 10% otpadnih voda u našoj zemlji ima tretman. Što industrijske, što otpadne vode, komunalne. Znači, sinergistički efekat, kad se svi ti efekti od šljunka, od hidrocentrala koje se dosta neplanski, posebno male hidrocentrale koje ne proizvode dovoljno struje, ali su prepoznate kao obnovljivi izvor energije i one uništavaju rečne tokove. Kad to sve spojite, dobijemo jednu prilično lošu situaciju i zato Evropski Amazon, specijalni rezervat gornje prirode u koje je u središtu toga, je jedno izuzetno područje koje mi nismo prepoznali. Ono je na čitavom toku Dunava, posle Delte Dunava, najvažnije područje gornje Podunavlje, gde recimo polovina riba koje naseljavaju Srbiju se mogu naći na manje od 20 kvadratnih kilometara, polovina sisara, trećina svih biljaka koje se mogu naći u Srbiji, tamo, ptice, izuzetno dragoceno za crne rode, orlove, belorepane, posebno u Vojvodini gde je dosta narušena poljoprivreda. Znači, ono što kroz ovu akciju, kroz ostale, kroz buduću saradnju sa Udruženjem ribolovaca, zapravo hoćemo da skrenemo pažnju da je odgovornost svačija. Ne može biti samo država, nego i mi kao građani možemo dosta da uradimo. Pozivam vaše gledalce da pogledaju svoj račun za struju i vodu i da vide koliko mi malo plaćamo u stvari te usluge ekosistema. Oko 400-500 dinara po domaćinstvu su hektolitri čiste vode koje dobijemo kao uslugu od prirode, a šta mi prirodi vraćamo. Na licu mesta kada je čovek na reci, a ti si, Aleksandre, pretpostavljam na reci često, šta sve možeš da vidiš? Šta mogu da vidim? Pa ovako, mogu da vidim ogromne količine plastičnih otpadaka. Mogu da vidim ogromnu količinu fekalnog otpada. Mogu da vidim sve moguće vrste hemijskog zagađenja. Mogu da vidim, opet, vraćam se na ono što je to na nas boli, što nama smeta, mogu da vidim ljude koji bez ikakvog zazora kradu na angro. Kako se to krade? Krade se vrlo prosto. Postoje alasi koji su ljudi koji su registrovali svoj posao, koji se njime bave, za koji plaćaju porezi jednu vrlo skupu godišnju dozvolu. A postoje ljudi koji sve to rade bez dozvole. Drugo, postoje razni načini ribokrađe koji su mnogo opasniji od mreža. To je ubijanje ribe strujom, ne samo ribe, nego svega što živi u vodi. To je ubijanje ribe dinamitom, to je ubijanje ribe gasom, butanom. To se dešava i na rekama sve. To je ono što se dešava svaki dan. Dakle, svaki dan se ubija riba strujom, svaki dan se ubija sve što živi u vodi gasom iz butan boce. Svaki dan se ubija riba živim krečom. A ideja je? Ideja je da se za male pare dođe do velike količine ribe koja će se onda za male pare prodati na pijacama. Eto, to je ideja. Riba ubijena krečom i hemijom. Riba ubijena krečom, butanom, strujom i tako dalje. Sve to izađe lepo na naše pijace, odnosno na ulici. Proda se ne uglavnom, da se 100% proda ilegalno. Pa sad tu postoji i ono što se zove nedostatak državne kontrole u smislu
nedostatak inspekcijske kontrole. Da li se kontrolišu sve pijace onako kako treba da bi se utvrdilo da li je sva riba legalno izlovljena? Da li se kontrolišu restorani? Da li, u krajnjoj liniji, pa i ta komunalna policija, da li ona kontroliše te koji na obodima pijaca prodaju ribu iz lavora? A možda bi bilo najlakše krenuti od samog početka problema, kontrolisati šta se na reci dešava. Upravo tako, jer ono što je Duška pričala se otprilike svodi na sledeće. Mi svi živimo od te vode jer mi nju pijemo. Ne dolazi ta voda, ne znamo dakle. Ta voda se vadi iz te reke, odnosno iz Reni Bunara. To je ta voda. A za ilustraciju građanima prestonice, prođite bilo kojim beogradskim kejom i brojite mesta gde se u Dunav ili Savu izliva kanalizacija direktno. Neprerađena sirova kanalizacija. Beograd još uvek nema sistem za preradu kanalizacija otpadnih voda. Možda se neće videti od Đurđa koje se skuplja uz obalu. Pa to je, vidi, to je ono sa čim će se Srbija suočiti ove godine kada otvori poglavlje 27 u pregovorima sa Evropskom unijom, koje će za saniranje svega toga, dakle ne samo voda, nego i prerade otpada, rešavanje pitanja deponija, industrijskog zagađenja itd., što će samo Srbiju da košta 8,5 milijardi evra i 1,3 milijarde nešto, otprilike toliko kompanije. Da bi tek kada uđemo u Evropsku uniju, što će biti kad se desi, možda od Evropske unije trebalo da računamo na 2,5 milijarde njihovih para. To je ogroman novac, a sve to čeka nas. Dakle, mnogo je širi problem, mnogo je dublji problem no što bi se mogao podvesti na to da li smo mi zadovoljni zato što lovočuvari, na primjer, ne izlaze na svaki poziv za ribokrečje. Da nam je drugačiji malo stepen svesti, da imamo drugačiji odnos prema svetu u kojem živimo, svega toga ne bi ni bilo. Ali važno je da pričamo o tome i da se stvari dešavaju, da postoje ljudi koji će to da povuku, a to vi jeste. Evo, 14. imate jedan događaj na koji nas zovete, pretpostavljam. Da. 14. jul, Dan Evropskog Amazona, proslavimo ga u svim zemljama koje ste naveli i dođite na Shake and Shake, to je u Beogradu će biti proslava, brod preko puta Kalemegdana kod Muzeja savremene umetnosti. Tu bismo prezentovali šta mi sve radimo i pozvali smo naše partnere od Udruženja ribolovaca, Veslačkog saveza. Mi recimo imamo sporazum sa Svetskom veslačkom organizacijom da upravo promovišemo čiste reke, jer čiste reke su potrebne svima i čista voda je potrebna svima. I ono, stvarno kad pogledate tu vodu koju svaki dan pijemo i bez koje ne možemo da živimo, ne razmišljamo o tome. Ali stvarno je pitanje da li ćemo za 10 godina moći da priuštimo sebi tu vodu. Da, mi se ne pitamo dakle ovo dolazi. I to je stvarno nešto što je stvarno odgovorno svih nas. Ja, iako sam biolog, radim u Svetskom fondu za prirodu, mogu da razumem zašto neka biljka ili neka buba ne zanimaju ljude, ali voda koja nam pruža sve kao prirodni resurs, i to je to javno dobro o kome pričamo i tu je odgovorno zajednička. Tako da pozivamo u 11 sati, 14. jula, sledeći četvrtak, sve zajedno sa nama ćemo skakati. To je jedna velika inicijativa, zove se Veliki skok u reke, koja se u Evropi proslavlja zapravo da ljudi skoče u reke, da su reke dovoljno čiste, da možemo da ih koristimo za kupanje. Eto, gde ćemo biti 14. u 11. prepodne. Mislim da je ovo samo vrh ledenog brega i danas smo se ovde okupili nas troje samo da najavimo ovaj događaj. Ovo je jedna jako važna i velika tema za mnogo više vremena. Imamo i mi da najavimo, jeste. Drugi deo događaja, to je tog istog 14. U 7 sati na Zemunskom keju, bliži orijentir kafana Venecija, to je nedugački kej koji ide kroz Zemun. Skupit će se ne samo Ujedinjeni ribolovci Srbije, zovemo sve koji pecaju ili bi hteli da nauče da pecaju ili nešto, pecaju ili naprosto da izađu na vodu da im bude lepo. Da, dođu, mi ćemo pecati, puštati ribe i tako. Provoditi lepo vreme. Da. Nastavit ćemo ovu priču od jeseni, ako se slažete, da stavimo sad tri tačke, jer zaista o ovome mora mnogo, mnogo, mnogo da se priča. Hvala vam puno što ste danas došli. Pozdravljamo vas do sutra. Vidimo se. Doviđenja.